Trenutak je da nastavimo sa našom emisijom. Matija, ovo je bila Paula i njen odnos, da kažem, sa Franom. Neke te kao male prepirke. Ona je izjavila da ona njega u stvari nikad nije ni prestala da voli. Da li mislite da će oni dočekati kraj realitija zajedno? Da li će, kažem, izaći zajedno u vezi ili mislite da to nema budućnosti i da će unutra već završiti svoj ljubavni odnos? Pa gledajte, ja bi Paulu usporedio sa legionarom. Legionar je ostavljen i mrtve iza sebe. Mrtvog prijatelja. Znači, ona podmetnula svoje leđe i ona će njega vući do kraja. Šta će biti kad izađe van? Mislim da neće biti ništa od toga. Neće, ona nikome ne zaboravlja uvrede i to. Zlopamtila je ona ipak malo? Ne, neke stvari ne bude ona oprostila. Ona je stvarno drugi daće za druga će da sve, verujem vam, ono, baš je ono legionar. On niti mrtvog ranjenog nikog ne ostavlja on iza sebe, tako da je i Paula isto takva. A kad izađu, kako sam rekao, ništa od toga, ne mislim da nikada toga ne bude. Da, možda kao neki taj prostor unutra, eto ti uslovi. Da, to je prostor, no, ali ona je sa njim ušla i ona će njega, ona bude njega čitavo vrijeme držala i bude ga vukla za sobom. Dobro. Vuče, kako ti gledaš na njihov odnos, da tebe nismo sad pitali, kako gledaš na cijeli taj odnos Paula i Frana tokom cijele ove sezone i zajedno su i nisu zajedno, bili su jedno i drugo sa drugim ljudima, opet na kraju su zajedno. Da li ti misliš da oni imaju perspektivu, da li je to prava ljubav ili... Nemam pojma, ja sam prvo u početku mislio da stvarno to jeste prava ljubav, ali onda, znaš, jedan raskid, drugi raskid, peti, deseti, petnesti, već ti postane dosadno i komentarisati i gledati. Znaš, ono, kao, umirili se stvarno kao koji put, dok sam ja bar bio unutra, tako da mislim da ima tu dosta više ovaj prostor sa tim. Kad izađe već svako na svoju stranu, već, znaš, ono, gomila ljudi, gomila nekih interesa, hoćeš vamo, hoćeš tamo, tako da već to ide sve u propast. Moje mišljenje. Dobro. Kako ti, recimo, ajde samo za Frana kratko, da li njemu isto predviđaš neku budućnost u eto javnom, na sceni možda, u javnom svetu? Pa ne znam, vidim da Ša sa njim planira neke pesme da pravi, neke albume. Podelili ste se vi lepo. Pa ne znam, mislim, Ša kao priča sa njim, ali nije se baš nešto najbolje pokazao po za drugovizijem. Pogubi se, izgubi se. Jednostavno, ili imaš to u sebi, ili nemaš, ili si rođen za binu, ili nisi, možeš da vežbeš, da treniraš. Što kažeš ti, postoje gomila ljudi koji znaju da pevaju, koji su ultra talentovani, ali jednostavno nisi rođen za to, ili te publika ne prihvata i šta ćeš? Dobro, dobro si me podsjetio još samo i kratko, još nešto, idemo na kratke klipove, čini mi se. Da li misliš da je Fran pravi prijatelj Ša? Ja moram da priznam da sam primetila da Ša svaki put kada ima krizu, nervni slom, da je stvarno Fran uz njega do kraja. Da kažem, jedini koji do kraja u smislu ovaj da preskoči, ovaj ga vuče, tu sam, ajde da zapalimo cigaretu, ajde ovo, ajde ono. Jeste, jeste. Sad ja ne znam, vidi, opet s druge strane, Ša je ime. Koliko god je on sad sebe upropastio u realitiju, Ša je ime. Niko ne može da ospori njegovu karijeru. Čovjek ima 20 i nešto godina karijere iza sebe. I hitove, mislim... I hitove, svi smo mi odrastali uz njega. Kad smo bili klinci, mi smo slušali Ša, tako da... Ima tu taj neki faktor, opet s druge strane, mislim da ga fan nekako posmatra kao starijeg brata. Nemam pojma. Jeste mu prijatelj, definitivno mu jeste prijatelj, ali ne verujem da će to prijateljstvo se nastaviti kada izađu napolje. Jer Fran, koliko god mu je Ša prijatelj, kad bude izašao, Fran je neko ko je mlad, ko hoće da isto tako od svog života napravi nešto, a kad bude video koliko je Ša omražen međunarodom, da će da se polako, onako, na finjake, da se malo distancira, da napravi neku svoju priču. Misliš da na kraju možda Fran neće htjeti da radi... Ne, moguće da će tu biti neke saradnje, ali sad neke dugogodišnje saradnje, nešto kao da njih dvojica zajedno nastupaju i radi, toga nema ništa. Sigurno nema ništa. Dobro, interesantno. Mi smo ozbiljili dosta ovu emisiju, a ona je malo i zabavnog karaktera, pa ajde mi zajedno da pogledamo neke smešne klipove koje su nama na Instagram stranici Red Donja Crta Pitam za druga slali i koje smo odabrali da vam pustimo. Idemo na prvi klip. Bye.
Ovo je bio Jovan Ljubisavljević, Jovana Ikarić, prava ljubav nije, budućnost ima, nema. Koja crna ljubav? S čije strane nije ljubav? Ni s jedne, ni s druge nije. Misliš da je kao reality neka korist ili? Pa, ne vrem da je korist, ali reality jeste, mislim, sa Jovanine možda jeste korist. Karić je momak koji je već bio u jednom reality-u, sad je ponovno ušao u reality. On je dečko koji je tu da zaradi svoj honorar. Pričalo se za Jovanu da je neosvojiva, on je verovatno imao cilj da udari na nju. Pokupio je posle dve nedelje, zdravo, doviđenje, sad je mrcvari. Mislim, to je jedino što ga podržavam, svaka mu čast. Nasuprot emisije prije ulaska izdvojio nju, da tako kažem. Kad smo ga pitali koja ti je najljepša, tada malo pa nakon toga je išao. Mislim, ta ljubav, tolika ljubav, ja, moj Luka, ludilo, drž, ne daj, ljubav za sva vremena, svi ste vi smešni, ja sam jedino ovde smerna, verna, poštena, moralna. Ti si dobar prijatelj sa Vladimirom Tomovićem i bio si u tom nekom donjem delu stola i otprilike si mogao da zapaziš sigurno neke stvari koje gledalci zanimaju. Da li si ti video neke možda, kako to ljudi kažu, neku hemiju između Vladimira i Jovane, možda između Anđela i Jovane, ili misliš da je opet to malo napumpana priča? Nije napumpana, bilo je s jedne i s druge strane. Sa Vladimirom jeste bilo do neke tačke gde ona kad je videla da može to da je šteti njenom imidžu i svemu tome. A i sa Anđelom je kako nije, svi su ide uspaju. Ona je sama, čini mi se da je u jednom navratu priznala unutra da je... Ali rekla da je to kao radila da bi iznervirala Tomović, da bi se prebacila priča. Dobro, ona je spominjala i da je on njen tip, da bi kao kada ne bi... Pa čekaj, ako sam s tobom u vezi, van reality je, zašto bi ja njega pravio jer ljubomorim sa njim? To je bilo, baš je to upravo bilo i pitanje. Niđe veze. Ti si bio tamo pa možeš možda više da nam odeš. Pa ja sam prvi skočio na Jovanu, ja sam prvi ucrnio Jovanu. Ja sam prvi rekao za Jovanu da je foliran, da je ološ i da mi se, da je to... Znaš ono, te miletske pozone, ja sam dobra, ja sam... Ja ne volim takve ljude. Volim ljude sa stavom koji imaju šta da kažu i koji kažu i drže se toga. A ne kao, kažem, o, pa kako dune vetare, prebacujem se vamo, e pa vamo, svi ste vi loši, ja sam dobar, ja sam zlatan. Ja takvim ljudima ne verujem. Niko u životu nije zlatan, niko nije dobar, niko nije smeran, svi imamo... Svako nosi od nas svoj krst na leđima i svako je pravio gluposti u životu. A te pore, ja sam dobar, znam odmah, znam da si najgore među svima i nama, ako kažeš da si dobar. To je ono kao, ja nikad nisam ništa ukrao, zašto imaš potrebe to da pričaš, ako je to logično, mislim da... Pitanje konkretno, da li misliš da je Jovanu možda odbilo to što je Tomović imao neki odnos sa par za drugarki pre nego što je pokušao nju da smuva i Anđelo takođe? Da ona možda nije htjela samo da bude u istom košu sa njima? A to ne znam, ne znam ja šta je njoj u glavi, ja znam ono što sam čuo i što znam, a to je da... Kad smo bili u onim apartmanima pre ulazka u realityju, Jovana je bila u apartmanu, ja sam bio u jednom, Anđela je bio u drugom, Jovana je bila u trećem. Jovana je pričala s drugaricama i drugojima i rekli su, Anđela je interesantan za reality. Rekla, važi, ništa se mi ne brinite. Znači, ti si to čuo svojim ušima? Ne, nisam ja. To je čuo Anđelo koja je rekao meni. Aha, okej, da. I Anđelo nam je bio gost, ja sam to nije otkrio, ali bit će opet... Da, bila je priča kao Anđelo je interesantan za reality, tako da, znaš, Jovana je folirant. U smislu folirant, jako ružno zvuči. Ona je ušla da igra reality, sad što je izgubila vezu od 3-4-5 godina, koliko već. To je, znaš, što Mišel pokazuje obraz. I Mišela se dobro spomenuo, ali prvo da čujemo Matino mišljenje o Jovani i Stefanu. Kako ti na njih gledaš? Da li su oni tebi možda simpatični ili ipak ne? Pa ono, bili su mi simpatični, na početku su bili simpatični, ali baš ne pratim ono previše, više sam onako pogledam... Samo što se tiče Paule i to je to. Da, više ono s Paulom i ovoga... Pa gledaj, ono je moje dijete, ipak to gledam. Nekad ono na brzinu šta pogledam i to i... Evo, to je to. Ostaje suzdržan, neću da ih komentariš. Vuče, spomenuo si Mišela. I sve do nedavno on je rekao da nijedna djevojka u realityu nije za njega. Pogotovo koja ima neku prošlost. I tu su se mnoge povezivali sa njim, počevši od Dragane Spasojević, ne znam sa koja je sve bila u pitanju, ali mnoge djevojke koje... Da, ali mnoge djevojke koje recimo ništa tamo nisu radili, su radili mnogo manje nego Mina i na kraju to završio je sa Minom. Kako to komentariš? Te zna. Nespojivo ili ti je logično? Ništa mi tu nije logično. Mišel mi je ono...
osoba koju sam par puta pokušao da pročitam, da analiziram. Stvarno sam većinu njih analizirao ovako. On mi je lik koji mi je jednostavno... Ne znam šta da mislim o čovjeku. Čuo sam i ovakve i onakve priče. Baš mi je čudan. Stvarno mi je, čovjek mi je enigma, meni kao meni je on enigma i ne mogu, evo, kunem ti se, ne znam da li je poliran, da li igra reality. Ili je super najbolji. Ili je takav, stvarno ne znam šta da mislim o čovjeku, iskreno. Ili se malo zvijezdio sam. Ne znam, stvarno ne znam. Idemo na sljedeći smešan klip pa nastavljamo sa emisijom. Marija Kulić, eto, komentarisali smo i Miljanu, a sad da nam Miljana ne bi opet poručila ono što nam poručuje. Ajde, vidimo i sljedeći klip. Da. Čuvaj glavu, čuvaj glavu. Ova je Jovo napravio za Džeja, a nije za mene i za vas. Ja volim da se zezam kad se dve žene ustreme da špioniraju bivšeg od treće drugarice. Nije ni bitno, ali to me tako podsjeća. Idemo na sljedeći klip. Vidi guzke, nas gledaju kod da smo retardirani, jebate. Okej. Stavio si toboga na svoj story. Tako je. To je vjerojatno bilo na... Mislim, vjerovatno znamo na čiji je račun. Naravno. Da li bi... Mislim, sad, okej, ste imali te neke nesuglasice, ali kad bi, na primjer, on izašao i kad ne bi izdržao, da li bi ti iskreno bilo krivo? Ja bih volio da ostavim do kraja, ne bih volio da se diskvalifikuje. Čovjek unutra je doživio toliko toga, pa treba da izađe kao, mislim, kao čovjek neće izaći nikako. Ali da izađe i da uzme te pare, jer je stvarno dosta toga prošao i dosta i on propatio. I doprineo samom realitiju, da. I doprineo realitiju, tako da... Izgubio i brak i... Izgubio je svašta nešto, tako da ako ništa drugo, bar da uzme te pare, treba će. Matija, da li vi mislite da će Šada se pokaje možda što je načinio preljubu ili će biti srećan sa Tarom? Pa gledajte, kad izađe vam, mislim da puno stvari ćemo biti jasniji. Meni isto vam bilo ovoga jako drago na početku, meni je baš bilo ono top i... Samo jedan put se, baš je ono lijepo je opisao Vuk, uništio si je karijeru i život i obraz se izgubio, kaj je najvažnije, da. Nije mu to trebalo, ali dobro, eto, gledanost, dobro je za reality, je odlična, ne? Odlična priča. Da, za reality, opet mi kažemo uvod, kad si napravljeno dešao. Vuk ovo jedva čekam veli jutro da vidim je li ga, je li ga Tara istukla ili dobro batina i to. Meni je bilo presmešno jednom Tara kad je bila na žurci i traži ga i kaže joj nije valjda opet na krovu. I ovako dolazi i ovako ga gleda, ali onako kao, dobro šta radiš, ništa ću pobjegnem, ajde si iđi s krova. Znaš, više on toko banalizovao to njegove bežanje da se ljudi ponose smije. Postavljalo se pitanje zašto Kenan i Fran su išli jedno vrijeme na krov, kao zašto oni idu, kao i njima je bilo čudno šta je njemu zanimljivo, 48 puta se penje tamo, pa čisto da vide šta ima tamo. Ali Kenanovi komentari, ne znam da si gledao klip, kad je Kenan pričao dok je bio tamo na krovu, dok je Ša bežao. Ne. Pa koliko je sati u Londonu, klemi patike, pa pričao guskama, Ša ga ne zanima za tri života. To baš ima klip. Ša ima nervni slom, on nađe Rijaldinu papuču. Jao, jao, Rijaldinu papuču, ovo će da se... Kao Rijaldina papuča i ode, prije se ovaj pada. I još nešto, Tara kaže, brate, siđi, kaže Ša, kaže, pa dobro, nije ti brat, nego ti je dečko. Onako, kao da je tu, onako samo stavljen da... Da, Kenan je hit. Kako vam se Kenan čini? Njega su poredili, bila je ta neka priča kao sa Mišelom, dva najbolja dečka ove sezone. Opet Mišel ode sad sa Minom, kako vam se Kenan čini? On je meni top. Ja godim Kenana. Je li njemu reality igra kao bit ću miran cijelo vrijeme, ne zanimam ili misliš da je on takav iz polja? Iskreno ne poznajem ga s polja, tako da ne znam. Unutra se pokazuje kao fin, kao smiren, kao neko koje... Jednostavno ima kočnicu, za razliku od većine ima kočnicu. Sad da li je to inteligencija, da li je takav inače, ne znam, ali... Nije izgubio obraz.
Da. Šta zna? Arijalda, i vas dvoje se poznajete od ranije, jel tako? Ona je sa tvojom suprugom u dobrim odnosima. Tako je. I da li te ona možda razočara ili navijaš za nju? Nije me razočarala uopšte. Ona je devojka koja ima plan, koja zna šta radi u životu. Desila je se ta ljubav sa Kenanom, ali pored toga, šta je ona to loše uradila u realitiju, sada je nešto narodu, ništa, stvarno nije ništa uradila. To što su nas napadali za hranu, držne, de Bože moj, svi smo se mi borili unutra, svako od nas nije imao da jede i pije unutra u jednom trenutku. Tako da, osim toga, top, stvarno top. Dobro. Da nastavimo onda dalje i da pogledamo još jedan pregled nedelje. Ajmo. Koja je prošla.